Svoju priliku, sjećamo se o vašoj pogodbi za produžetak, no na kraju opet ono Dinamovo, nešto malo im dostalo da se prođe dalje. Da, mi smo obje utakmice protiv Newcastle odigrali na jako dobrom nivou. Tamo smo kod rezultata 1-1 držali sve pod kontrolom i onda smo primili, po meni, malo glup gol, da li je Ladiš sukrivac ili ne, možda... nam sudac to nije svirao i nažalost primili smo taj gol. Onda u uzvratu sve dobro krene i onda u zadnjoj minuti prvog poluvremena 11 tera za Newcastle i igrač manje. Znači nekako i splet nesretnih okolnosti, možda nedostatak nekih stvari koje sam već napomenuo.